цене ВВП вверх бежит, да арабы aprilski dan i evo nas sa velikim zadovoljstvom u Kragujevcu u poseti Dini Stojilković, jednoj sjajnoj mladoj pijaniskinji. Pa evo, prilika da te pozdravim i da izrazim svoje zadovoljstvo što sam te upoznala. Hvala. Kad je počela tvoja ljubav prema ovom lepom instrumentu? Pa moja ljubav prema klaviru počela je još od malih nogu. Sedala sam za klavirom i sklapala razne harmonije, da nisam ni znala šta to znači. U muzičku školu krenula sam kad sam imala 6 godina u školu dr. Miloje Milojević u klasi Natalije Tomić, samo mesec dana nakon toga. Bila sam na takmičenju i osvojila prvu nagradu i posle sam tako svake godine osvajala prve nagrade, sada trenutno imam 19 prvih nagrada. A koliko trenutno imaš godina? 13. Instrument meni bolje leži, profesorka, priznaćete, o tako? Profesorka, veliko je zadovoljstvo popričati sa vama, s obzirom da komotno možemo reći da ste iznedrili jedan izuzetan talenat, jer ipak najviše zavisi od klase kakav će biti i učenik. Prvo informacija za naše gledaoce, pričamo sa profesorkom Natalijom Tomić, u čijoj se klasi nalazi mlada Dina, s kojom smo malo pre pričali. Za početak, vaše mišljenje o vašem učeniku, to jest učenici. Sve najlepše. Raste, razvije se. Znači, ono što ima od Boga, mislim da će da iskoristi dobro. Kažu da je talenat dar od Boga, a način na koji ga mi iskoristimo i koliko ga koristimo je u stvari naša zahvalnost Bogu. Da, svakako. Ja njima isto to pričam svima, svim mojim đacima, da Bog dao, Bog uzeo. Znači, ako ne koristi i ne razvija ono što dobila, to vremenom postaje neupotrebljivo. Da popričamo, pa slobodno mogu da kažem i možda sa glavnim krivcem, što je Dina to što jeste, sa njenom majkom Svetlanom Stojilković, koja je inače i profesor u srednjoj muzičkoj školi ovde u Kragujevcu. Prvo, zadovoljstvo mi je što sa vama pričam, a drugo, volio bih da nam kažete koje predmete predajete u školi. Predajem istoriju muzike i nacionalnu istoriju muzike u drugom, trećem i četvrtom razredu srednje škole. Srednje muzičke škole dr. Miloje Milović u Kragujevcu.
S obzirom na to da mi je veoma poznato, kroz šta ste prolazili dok ste se i sami školovali u toj vrsti obrazovanja, onda mi se nameće samo po sebi pitanje kako ste doživjeli činjenicu da vam je dete izuzetno talentovano i da je odlučilo da se bavi ovim čime se bavi. Ovako, vrlo sam sretna što će se time baviti, što se time bavi, mislim da će njen život imati jednu posebnu dimenziju za razliku od drugih profesija. Mislim da je to veliko zadovoljstvo i velika sreća baviti se muzikom. Ali da li je isplativo? Nisam sigurna da je isplativo, ali u nekom drugom smislu smatram da je jako isplativo. Kako u ovom trenutku vidite njenu budućnost? Smatram da Dina ovako vrlo fino i lepo napreduje. Se na njenom repertoaru već sada nalaze dela, vrlo značajna dela svetske muzičke literature, recimo kao što je patetična sonata, čuvena patetična sonata Ludviga van Beethovena, opus 13, zatim čuveni preludium Sergeja Rahmanjinova, cismol. Znači, to su vrlo ozbiljna dela koja se nalaze na repertoaru velikih pijanista. Tako da sam vrlo srećna zbog toga i smatram da ima sjajnu perspektivu, bude li nastavila ovako da radi. Evo, konačno popričamo i sa glavom porodice Stojilković, sa gospodinom Tomislavom, koji, eto, mora da se nosi sa ovim ženskim svetom i sa njihovim potrebama i zahtevima, jer mora se priznati da ovo što je odlučila vaša kćerka da se bavi klavirom, sviranjem i što je dobila podršku od majke, pa samim tim i od vas, za vas je prilično obavezujuće. Pa, da kažem, ne samo obavezujuće, mislim da je i uzbuđujuće, pre svega što treba ispratiti sve te nastupe, takmičenja. Jednom prilikom sam čak i rekao da ja odustajem od svega toga, jer ja ne mogu da više ispratim te napore, te vrste. U Šapcu čini mi se da je to bilo pre par godina, kad je ona bila baš još onako baš mala, i imala je jedno takmičenje koje je bilo dosta naporno, jer smo dugo i čekali iščekivanje tog dana i ja u jednom trenutku kažem, znate ljudi, ja odustajem, ja više ne mogu da se takmičim. Šalo na stranu, ali sve to razumljivo, dosta naporno i za nas, jer treba i finansijski i vremenski sve to ispratiti, i naravno uz stalno razmišljanje da li će to našoj Dini da donese na kraju, naravno, dobro u životu. Pričamo sa porodicom Dine Stojilković i evo napokon da popričamo i sa njenim rođenim bratom Stefanom, koji je, kako je majka rekla, ekonomista, ali tako, u stvari radi na tome da postane ekonomista. Radi na tome da postane ekonomista. Reci mi, sestra se bavi muzikom, koliko se ti baviš muzikom, koliko si ti u toj priči? Ponovno, ja mogu da kažem za sebe da sam muzikalan, ali da nisam išao baš njenim stopama. Znači, ja mogu samo da kažem da je jako odgovorna osoba što se tiče njenih godina, jako odgovorna za svoje godine, mislim, kako da kažem. Da li ti je nekad smetalo kad uhvati da vežba pa nikako da prestane, a ti bi da slušaš nešto drugo ili da malo odspavaš? Pa ja sam tolerantna osoba, tako da smetalo mi je naravno, ali ja zatvorim se u sobu, pustim muziku i onda pustim.